Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan, ovo je RTS Ordinacija, a ja sam Marija Popović. Ako ste prvi put sa nama, ukratko vam možemo reći da je ovo mesto gde kroz jasne i zanimljive priče stičemo korisna znanja o zdravlju. I danas ćemo se potruditi da bude tako. Na početku će sa nama svoju priču o problemu sa disleksijom podeliti poznata glumica, a od logopeda ćemo saznati kako se ona tretira. Zatim nam sledi jedna velika tema, antioksidanti. To su korisne materije koje možemo uneti hranom ili suplementima, a mogu da utiču na stanje imuniteta. Ulazimo u RTS Ordinaciju, ovdje su svi uvek dobrodošli. Izvolite. Znate li šta je disleksija? Ukratko, to je situacija kada neko ima teškoće prilikom čitanja i logično, najčešće se otkrije tek kada dete krene u školu. Ovaj problem rešavaju logopedi, a danas je sa nama stručnjak u toj oblasti, docent dr. Neda Milošević, koja će nam razjasniti sve dileme u vezi sa disleksijom. Dobro nam došli. Dobar dan, dobar dan, zahvaljujem na pozivu. Drago nam je što ste sa nama. A sa nama je i dama koju rado gledate, dama koja je dugo sumnja da ima baš ovaj problem. Glumica Paulina Manoš. Dobar dan. Paulina, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Sad ćemo nas tri ovako ženski, što bi se reklo, pretresemo ovu temu. Ali, Paulina, mi smo nedavno pročitali i čuli u nekom intervjuu da ti sumnjaš da imaš disleksiju. Dakle, ti nemaš dijagnostikovan problem. Ali zašto sumnjaš da imaš disleksiju? Pa, nemam diagnostikovano zato što u moje vreme, kad sam ja išla u osnovnu školu, to su bile 80. godine i tada se nije znalo da uopšte to postoji kao da može da se dijagnostikuje poteškoća u čitanju. Jednostavno se to smatralo za ne znaš da čitaš i to je to. Vežbaj više, radi više i to je to. Međutim, ja sam... Bilo teško u školi? Pa, na svu sreću, moja učiteljica nije tražila da se javno čita. I zbog toga nisam imala tu vrstu neprijatnosti. Međutim, svaki put kad me neko prozove da pročitam nešto, ja se preznojavam i veoma mi je velika frka, da tako kažem. Veoma velika neprijatnost i teško mi je jako kad moram javno tako da čitam nepoznat tekst. I kako sam ja u stvari posumnjala da ja možda imam taj poremećaj, jednom prilikom sam gledala neku emisiju ili prilog je bio o disleksiji i to kako su oni opisali te poteškoće, ono šta se čoveku dešava kada čita. I ja sam rekla, pa ja isto, meni se isto ovo dešava. A šta se dešava? Kako bi ti sad to nama opisala? Da li ti kada čitaš ne razumeš to što si pročitala ili ti, što kažu, fale neka slova pa ne možeš da povežeš reči ili kako to izgleda? Kako da vam to plastično objasnim? To je kao da vi krenete, ali vas ništa... Kao da izgubite struju. Kao radite na struju... Prekid baterije. Da, da. I, na primjer, krenete i zaustavite se. I kao da nema šta da vas gurne da idete dalje. Na primjer, čitaš nešto i onda dođe neka veća reč, duža reč, sa više slogova, koja, na primjer, počinje sa pro. Na primjer, pro. I ja pročitam pro i ja ne vidim šta piše dalje. I onda moj mozak mota šta sve to može da bude. Da li je to proleće, da li je to profesor, da li je to profesionalac i tako dalje i tako dalje. I onda tu dolazimo do komičnih momenta u mom životu kad krenu ta izmišljanja. Šta sve to može da bude i to je dosta. Ume da bude i neprijatno, ume da bude smešno jer mozak radi... Zato mislim da možda ljudi koji imaju disleksiju imaju i neku prednost za koju ne znaju. A to je da moraju da izmišljaju. I kada imamo čitajuće probe, to je uvek velika neprijatnost, ja se preznojavam. I ja vidim u očima mojih kolega i reditelja koji čitam im u očima kako piše kako smo se zeznuli, ko je ovu ženu pozvala. Ona ne ume ni da čita, kamoli da nešto sad odglumi. I to je veoma neprijatno u početku. Onda ja to vežbam i onda da njima pokažem kako ja u stvari znam da čitam. I onda ja to navežbam čitanje. Ja glumim da čitam. Ja to i nosim na pamet, da. I onda kao, kako je lepo čitam. Bravo. Imam mnogo pitanja i naravno sva ćemo ih proći, ali ne da nam za početak objasni šta je disleksija. Mi smo sad ovako nešto, kako da kažem, objasnile, ali kako izgleda imati disleksiju? Šta sve to može da bude? Da li je to samo ovo što Paulina priča ili ima još nešto? Ajde da se vratimo na to kako izgleda dete koje ulazi i zapravo se obučava da čita. Dakle, ono uz adekvatnu obuku prosto ne može da prati svoje vršnjake. Iako se radi o nekoj blažoj simptomatologiji, jer ovo je čitav spektar poremećaja, nisu sve osobe sa disleksijom iste, niti imaju svi iste simptome. Ako su u pitanju neke blaže smetnje, oni prave strategije na osnovu kojih prevazilaze. Jer šta je zapravo disleksija? To je teškoće u dekodiranju, prepoznavanju slova, njihovom organizovanju, pa sad različite simptomatologije i šta dolazi nakon toga. Ne omogućava se razumevanje pročitanog, jer osoba previše energije troši na samo prepoznavanje slova. Dakle, čita nešto dete i uopšte ne razume šta je pročitalo. Zato što troši svoju energiju na prepoznavanje slova. Pokušava da dekodira da li je to jedna reč od tih slova, taj niz, šta to zapravo čini, šta predstavlja. To je jedna od simptomatologija. Zato se ja toliko umaram kad čitam u stvari. Umor je glavna karakteristika svih osoba koje imaju disleksiju i često ćete primijetiti verovatno da pročitate prvi, drugi pasus, da to ide, a onda nastupa taj zamor. Ja zaspim obavezno. Da, zamor, jednostavno umor i zamor. Umorim se, a i vrlo malo mogu da pročitam, ne znam, nekoliko strana i ja sam izmorena potpuno. Još ponekad mi se desi da moram da se vratim unazad jer kao sad već i ne razumem šta sam čitala. A kako se spremaš za uloge? Naprimjer, sad ti dobiješ jedan tekst, kako pripremiš? Polako. Red čitanja, red spavanja. A kad ne mogu nešto da naučim, onda ja crtam. To sam videla kod Ranka Božića. Tako sam i decu moju učila kad ne mogu da nauče nešto. Onda to je asocijacije, na šta vas asocira nešto. I onda crtam i onda tako pamtim po tim slikama. Kad su pojmovi neki koji se, na primjer, nabrajaju ili moraju brzo da se govore i tako. I onda ja tako sličice nacrtam. Sa strane, ali pored teksta? Ne, posebno. Ja prepisujem tekst, tako učim. Da li se može sprečiti disleksija? Ili je to urođen problem koji roditelji ni na jedan način ne mogu da spreče igrajući se, radeći sa svojom decom na bilo koji način? To je vrlo zanimljivo pitanje i veoma važno pitanje. Kod nas je postojalo neko utemeljeno verovanje da se zapravo disleksija dijagnostikuje tek kada dete završi obuku, znači kada se opismeni, znači 3., 4. razred, 9., 10. godina. Međutim, iako disleksija jeste urođena, zašto? Ako izazivaju neki genetski mehanizmi koji ne omogućavaju da se aktiviraju neki neurobiološki procesi, pa oni nadalje zapravo utiču na ove jezičke sposobnosti koje se razvijaju mnogo pre ispoljavanja čitanja i pisanja. O čemu se zapravo tu radi? Tu se radi o nekim fonološkim sposobnostima, tako se ono zovu. I mi njihove sposobnosti već primetimo negde na uzrastu oko 3. godine. Dakle, dete se igra rimom, mapa, tapa, seka, zeka i zapravo pokazuje svest da se neke reči po nečemu sličnom i postoji neka sličnost između nekih reči. Do 5. godine, kada će već početi da izdvaja prvi glas u reči, pa će reći mama, tata, nikoga tome neće učiti, to je spontan deo prirodnog jezičkog razvoja, da bi u godini pred školu vrlo svesno umelo da analizira reči, odnosno da zna da se reč sat sastoji od 3 slova, da je prvo s, da je poslednje T, kada mu kažemo evo ti 3 slova, na primjer P, A, S, koja je to reč, ono će to znati sa nekom minimalnom strategijom, sa minimalnim upoznavanjem kako se to radi. Te zapravo su sposobnosti ključne za pojavu, odnosno za lagodno učenje čitanja i pisanja. Ukoliko one izostanu, mi zasigurno znamo da ćemo imati dete sa disleksijom. Jer mi, kada rano detektujemo, kada identifikujemo smetnje u tom uzrastu, mi zaista možemo jako puno da pomognemo. Koliko sam ja shvatila, dakle, disleksija je urođena stvar, ne može se menjati, ali rad sa detetom svakako može, kako da kažem, umanjiti intenzitet problema i kada se detektuje na vreme, onda se naravno lakše i tretira, je li tako? Tako je. E, sada ćemo da prođemo sve ove simptome i vi ćete nam naravno objasniti, možda će se Paulina u nekim i prepoznati i kaže, konfuzija između sličnih fonema, objasnit ćete šta to znači, vizuelna konfuzija između sličnih slova, slova, zamena mesta slova ili slogova, dodavanje slova ili slogova, izostavljanje slova ili delova reči, zamena reči ili nagađanje. Ovo smo shvatili da je to to, je li tako? Kaže, spajanje i razdvajanje reči na pogrešnim mestima, učenje pravopisa je teško, sporost i zamor. E sad, šta kažeš, Paulina, prepoznala si se verovatno u dva, je li tako? Sporost i zamor i... Nagađanje. Zamena reči ili nagađanje, je li tako? Ne mogu se da nađem to. Da, zamena reči ili nagađanje. Ali nije bilo ovog, recimo, spajanja i razdvajanja reči na pogrešnim mestima kad si išla u školu. Naprimjer, da spojiš dve reči tamo gde im nije mesto. Kada pišem? Kada pišeš, da. Ne, nemam problem sa pisanjem. Samo sa čitanjem. A da li je kada ste zapravo učili tu veštinu čitanja, pretpostavljam da je bilo teško prepoznati slovo? Ja sam mislila da ja ne vidim dobro. I stavljali su mi naočare. To je to. I pošto to nije pomoglo, onda ni naočare su bili ćao. Ali nema dioptrije? Ili nemaš dioptrije? Pa nešto je bilo, minimalna dioptrija je bila, nešto 0,0, nešto, bez veze. Plus kao, ja sam mislila sad ja kad stavim naočare sve je rešeno. Međutim, ništa nije mi to pomoglo uopšte. U suštini, disleksija kada se prepozna na vreme ili kada se čak i prepozna u tim prvim razredima obrazovanja, zapravo nije ključ samo da dete više čita. Nije to poenta. Poenta je zadržavati ga na ovim nekim nižim nivoima neko vreme dok ih ne prevaziđe. Jer tako možemo da dođemo do tog procesa automatizacije, jer čitanje je alat. Čitanje nije, ne čitamo mi da bi čitali. A ne da, može, izvinite što vas prekidam, ali može dete to samo nekako da prevaziđe bez logopeda. Da, kako da kažem, na svoje kapacitete i neke načine kako da se snađe, nekako to prevazići. Apsolutno da može, posebno kada opet govorimo o nekoj lakšoj kliničkoj slici, tako je. O blažoj formi, ono što je zajedničko svim osobama sa disleksijom, to je da su oni urednih i često iznad prosečnih intelektualnih sposobnosti. A to je zabluda da je to neko ko nema dovoljnu inteligenciju? Apsolutna zabluda, čak i iznad prosečnih sposobnosti. Odnosno da njihove intelektualne sposobnosti nisu razlog njihovim lošim postignućima u učenju čitanja. Tako da što su pametniji, naravno da su i snalažljivi. Kaže, konfuzija je između sličnih fonema. Šta to znači? Dete nije sigurno da li je čulo PB ili TDKG. Znači, glasovi gde su razlike između njih minimalne, samo po zvučnosti nekoj. Oni to zapravo i u govoru, i u govornom izrazu isto rade i to se samo prenosi na proces čitanja, a i posebno se vidi u pisanju. Zatim vizualna konfuzija, obično, na primjer, P ili Q, ajde, u našem alfabetu, u našoj azbuci ga nema, na primjer, šta se menja, E ili O, i tako se i vidi. Osoba zaista nije sigurna da li je videla E ili je videla slovo O. Iz nekog razloga, na primjer, N i D se često su slova koja se menjaju i tako dalje. Znači, po nekoj vizualnoj sličnosti, ovdje, znači, sad s auditivnom obradom je sve u redu, ali ta vizualna kratkoročna memorija je zapravo problematična i mozak nema sposobnost da zadrži to slovo i da ga brzo prizove kada mu je potrebno. Jasno. Šta znači zamena mesta slova ili slogova? To znači prosto samo se zamene red slova u reči. Tako je. I to opet kroz pisanje vidite? To vidimo i kroz čitanje. Tu je potrebna pažnja. Jer istraživanja su također pokazala kada su merili vizualnu pažnju kako osoba sa disleksijom pretražuje tekst da zapravo to ne ide po nekom redu sledu s leva na desno, nego da je u prvom redu pa u trećem pa i onda unapred iz opet sad nekog straha da će pogrešiti, oni malo žure i to se, na primjer, baš često dešava. Zamena mesta slova i slogova, to je podobavezno u čitanju prisutno. Paulina, je se to dešavalo? Ne znam. Ne znam, mislim, nemam ja, nemam taj, ne, nego nemam to treći, ko me posmatra da vidi šta ja u stvari čitam, šta ja u stvari, na koji način ja, koje su greške. Ja samo od frke krenem da izmišljam, jer ne mogu da zaustavim, ja se jednostavno zaustavim. Što znači da uopšte ne možeš, na primjer, da čitaš neke romane i da uživaš u njima? Pa ja evo, onda čitam u sebi. Onda nemam toliko frku. Da, onda u sebi, onda ako pogrešim, onda vidim da sam potpuno nešto pogrešno pročitala. Onda moram da se vratim unazad, da ponovo pročitam. Aha, do toga sam se umorila totalno. I ko je koga zavolao i ko je koga gde otišao, sve se pogubilo. Ja bih rekla da je to kao neki, to kad ja krenem taj prvi slog, kao da se ta slova kao da odu u neki haos. Tako, to je teškoće. To se sve, ja ništa više više ne vidim. To kao da titra tekst, onako kao da titra? Kao da se izmešaju sva slova. Ja ne vidim više ništa. Ja sam vidim taj pro i šta posle se... I onda od frke još gore. I oni su se, sve su se posvađali, svi su kao u crtaću, svi su se međusobno kao da hoće da te zbune namerno. Onda svi promene redosled. I ti si totalni haos i onda ti pričaš svoju priču, oni svoju. I teraj. Samo da završimo ove simptome, da nam kažete, ja se i ne sjećam gde smo došli. Dodavanje slova ili slogova. Je li to u pisanju ili čitanju? U čitanju i u pisanju, ali posebno u čitanju, kao i zaostavljanje slova ili delova reči. O tome zapravo Paulina je govorila da nije sigurna šta je to zapravo pisalo. Zamena reči ili nagađanje kao jedan vrlo karakterističan simptom. Sva tri su u jednom, kako da kažemo, u vezi. Spajanje i razdvajanje reči na pogrešnim mestima, to zapravo više vidimo u pisanju, pa na primjer doći ću posebno gramatika i odnosno pravopis zaista bude težak za razumevanje i gde se te reči zapravo dele, je li tako? I sporost i zamor o kome smo govorili koji je apsolutno prisutan kod svih. Tu niko ne izostaje. I nema nikakve veze sa inteligencijom deteta. Nikakve, apsolutno. Mnogo je bilo reči o tome kako se uopšte dijagnostikuje disleksija i da li postoji neki, kako da kažem, test koji će dete uraditi s logopedom ili možda roditelji nešto sami probati kod kuće pa da kažu da, ovo je sigurno taj problem i treba da ga tretiramo. Tako je. Mi nemamo neki standardizovan instrument, u smislu primenit ćemo jedan instrument i on će važiti za sve, da je normiran i tako dalje, nemamo. Zašto? Zato što procenjujemo više sposobnosti. Kao što smo prema ovim simptomima videli, nekada može biti ta auditivna obrada problematična, pa onda ćemo ići u taj neki test poremećaja slušnog procesiranja. Pa ako je vizualna, ići ćemo i na neke testove vizualne percepcije. Ono što sigurno procenjujemo, to je sposobnost čitanja, brzinu, razumevanja pročitanog, naravno, sposobnost kako se pretražuje sam tekst. Ono što roditelj može da uradi i jako može da pomogne detetu, to je da u tom uzrastu pre polaska u školu zapravo sprovede čarobnu igru, zove se kaladont, u suštini u našem narodu je dosta poznata, a to je da se od jedne reči, od zadnje dva slova, da se napravi nova reč. Uredan fonološki razvoj, dete koji ima uredan fonološki razvoj će to bez problema uraditi i tu negde može da stavi tačku na svoju brigu o pojavi neke disleksije. Kada već krene, mislim, sve što logoped radi je vrlo vidljivo, kako bih rekla. Dete ima problem u čitanju, to se vidi. Dete ima problem u govoru, to se vidi. Tako da, kada problem postane vidljiv, u suštini tada roditelji dođu kod nas. Da, nekada, verovatno i kasno. Ali pre nego što počnemo priču o terapiji, koliko u ostalom može da traje, kako da kažem, taj rad sa logopedom, da nam kažete, bilo je reči o tome da recimo ljudi koji nikada nisu dijagnostikovali disleksiju, da su zbog toga bili vrlo nervozni, anksiozni, da su čak neki bili agresivni. Da li ta netretirana disleksija može da dovede do tih, kako da kažem, psiholoških problema pa da se dete okrivljuje za nešto drugo, a da ovo primarno nije utvrđeno? Vrlo često i to jeste jedan ozbiljan problem same disleksije, znači taj psihosocijalni moment. Istraživanja su čak pokazala da u Americi je rađeno da skoro 60% zatvorenika je imalo neki problem u jezičkom razvoju, odnosno specifičan, tako je, među kojima se pronalazi disleksija. Znači, govorimo o osobama koje su sa jako dobrim intelektualnim potencijalima i imaju jednu specifičnu teškoću koju ne znaju kako da reše, ne znaju kako da je prevaziđu. I bivaju sve nervozniji. Sve nervozniji, pa onda će okolina reći, ali nije motivisan. Pa negde i prirodno da ono što nam jako teško ide, mi baš i ne volimo da radimo. I da naravno ćemo tražiti nešto drugo da radimo, što nam je mnogo lakše. Tako da kad se uđe u taj začaran krug, to obično bude i pogodi se sa periodom puberteta, jel? I ako dete nije usmereno u ono što mu dobro ide ili ako se ta terapijska procedura sada već dostupnija ne sprovodi, da, to su posledice. I upravo je zato važno da roditelji reaguju na vreme. Ali kada okvirno dovedu roditelji decu kod vas? Okvirno to bude 3. razred i to nije uopšte slučajno. 1. razred... kasno? Jeste. To jeste kasno. Kako sad vi radite sa detetom? Da li, recimo, postoje određeno trajanje, kako da kažem, tih terapija, pa se vidi neki rezultat ili uopšte šta je moguće učiniti? Sve zavisi kada se jave. Naprimjer, ne znam da li sam rekla da kod dece kod kojih je, na primjer, po rođenju nakon toga dijagnostikovan jezički problem, ajde tako da ga nazovemo, kod njih obavezno, znači, se srećemo sa deficitom ovih fonoloških sposobnosti i vrlo često je prisutna disleksija. To je nama s jedne strane dobro jer mi znamo da će se to dogoditi i onda mi zaista u toj godini pred polazak u školu nekad čak i posavetujemo da roditelj odloži polazak u školu iz prostog razloga jer za godinu dana može puno toga da se uredi. Tako je. Jer poenta je da dete krene spremno, da taj program može da prati. To je ako govorimo o periodu pre polaska u školu. Obično to ako je prvi razred u nekoj najidealnijoj varijanti, samo malo sporije prelazimo taj program. Prvo pokušamo dete da naučimo da automatizuje ta slova, da azbuku kada izgovori da zaista može da doživi svako slovo i auditivno, i vizuelno, i taktilno, znači i da ih piše, i da ih prepisuje, i da prosto može brzo da ih prizove. Tako da kažemo do neke 10. 11. godine je neki period kada može dosta toga da se učini. Nakon toga uglavnom se razvijaju strategije kako da prosto prevlada da bar može da pročita i da razume. Naša terapija inače po pravilu ne bi trebala da traje duže od 6 meseci, najviše godinu dana. Stvarno? Tako je. Tako je. I za godinu dana se reši problem? Ne uvek, ali se makar umanji. Mi ne idemo uvek na rešavanje problema, nego idemo na umanjivanje i na osposobljavanje, čak idemo nekada i na funkcionalno čitanje, kada je naravno u pitanju teža klinička slika, tada i više godine radimo. Kada su u pitanju lakše kliničke slike, znači teškoće u dekodiranju ili eto tek samo što se dekodiranje nije automatizovalo, pa zato razumevanje izostaje. Znači to su neke strategije koje koristimo samo par meseci i napravimo boljitak, da. Paulina, je li imaš neko pitanje za Nedu? Pa imam pitanje, da li znamo šta se u mozgu dešava? Zašto ne može? Koji je zapravo fizički šta se dešava? Znači, smatra se da imamo taj neki genetski mehanizam koji onemogućava da se neki neuralni centri tako brzo aktiviraju. Smatra se da 17 centara u procesu čitanja u sadejstvu deluje. U jednoj sekundi. Dakle, aktivira se 17 centara u mozgu kada se čita. Različitih kada se čita. Jedna reč. I šta se u stvari desi? Spori protok. Znači, kao da nema, kao da ne... Kao da impuls ne ide dovoljno brzo. Spori je njegov protok, zapravo. I vežbom se zapravo kao da se pravi put. Tako je. Sve veštine se vežbaju. U pravom smislu te reči. Svaka veština može da se vežba baš bildovanjem. Paulina, mnogo ti hvala što si bila ovako iskrena. Mislim, divno, zato što sigurna sam da kada neko čuje ovu priču, tvoju priču, da si i glumica i uspešna glumica sa problemom koja si sama uspela da prevaziđeš, sigurno je to jedno veliko ohrabrenje. Pa ja sam zato i došla. Zato što bih htjela da ohrabrim ljudi. Mnogo hvala. Hvala vam mnogo, dame. Bilo je vrlo korisno i zanimljivo. Dogovorili smo se, vidimo se ponovo. Dogovorimo. Hvala. Pratite svoju decu, a ostanite sa nama jer nam sledi jedna vrlo interesantna tema o antioksidantima. Poslednjih 1,5 dana zbog pandemije virusa korona mnogo se govori o imunitetu. Gde je priča o imunitetu, tu je i priča o vitaminima, mineralima i drugim korisnim materijama. Možda ste već čuli da su takozvani antioksidanti vrlo korisni. Ima i dosta, a mi ćemo danas govoriti o njih nekoliko i saznaćemo zašto su važni, kako da ih unosimo i kome su potrebni. Sve odgovore zna naš gost, profesor dr. Dejan Čubrilo, profesor fiziologije na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu i specijalista medicine sporta. Profesore, dobro nam došli ponovo. Hvala, bolje vas našao. Jeste, zanimljiva tema je pred nama. Trpeza je spremna, što bi se reklo. Ali da počnemo, što bi se reklo od početka. Pre priče o antioksidantima očekuje nas priča o oksidativnom stresu. To je, kako da kažem, prethodi ovoj priči o antioksidantima. Da nam kažete šta je oksidativni stres, da li ga svako od nas ima i kako on izgleda. Znači, oksidativni stres je nešto što leži, što gori ispod svih bolesti. Stvarno? Dakle, to je uzrok svih bolesti. Oksidativni stres, oksidacija, rađanje, to ćemo objasniti, a ona potencira upalu. Upalu svi znamo šta je. Ruka pocrveni, otekne, a upala u organima, ne vidimo je, ali je unutra. oksidativni stres će vam napraviti pojačano starenje kože, napravit će bore, napravit će one brown smeđe tačkice po rukama zajedno sa glukozom. Što dame ne vole. Da, to je sve oksidativni stres. Znači, to su sve neki znaci da je naše telo pod udarom nekih slobodnih radikala. Uz dužno poštovanje tog pojma, ali oni nama nešto rade i oštećuju naše ćelije, naš kolagen, našu hrskavicu, našu sluzokožu, sve to oštećuju. Znači, ti slobodni radikali su u stvari štetne materije, ali tako, produkti u našem organizmu. Tako je, to su produkti našeg metabolizma. Kada ima previše rada u našim fabrikama, ako previše sirovine postoje u fabrici, recimo ima previše šećera, ima previše masti, ima previše proteina. Sportisti moji... To sve kroz... Da, previše proteina, previše svega, sirovine puno, fabrika radi i kao kroz auspuh izbacuje višak koji prosto ne može se pretvori u energiju. To znači mnogo crn dim, onaj što izlazi, kao produkt se goreva. I bez filtera. I bez filtera. I bez filtera. I to je jako opasno. A da ne govorim kad se na to nadoveže, sad pričamo o ekologiji, dakle sad je aktualna tema, ali tako, nadoveže se vazduh, voda, zračenje, telekomunikacije, to su sve inicijatori, odnosno, ali kažemo, oni potenciraju razvoj tih slobodnih radikala. Bolesti srca, bolesti zglobova, autoimune bolesti, sve je pokriveno i ispod njih leži oksidativni stres, odnosno rđanje naših ćelija, odnosno naših tkiva. I što bismo rekli, visok nivo slobodnih radikala, odnosno tih štetnih produkata koji ne mogu da se očiste od organizma. Mi ćemo naravno danas pričati o tome i kako se ovaj oksidativni stres rešava i šta to treba da jedemo i kako da se ponašamo. Ali palo mi je nešto na pamet, pomenuli ste kožu i starenje kože. Da li je recimo sad osoba koja sedi prerano ili u nekom trenutku shvati da ima sve više i više sedih dlaka. Da li je to simptom oksidativnog stresa? Ili to ima već samo sa genetikom? Pazite. Šta mi je palo na pamet? Pitanje je onako vrlo čudno, vrlo zanimljivo, ali ima odgovora. Gledajte ovako. Mi svi imamo genetski kod za nešto. I ja imam genetski kod za razvoj kancera debelog creva, imam genetski kod za razvoj opale žučne kese. To ja sve imam. Da li ću ja mojim načinom života da aktiviram te moje loše gene? I mi ćemo danas stvarno da pokušamo ovdje za one, znači prosto da damo ljudima informaciju kako bi ja to mogao da ne aktiviram te moje radikale, da oni ne bi aktivirali moju genetiku. Moje bolesti, tako je, potencijalno. Primjer radi, seda kosa, da, naravno. Imate slučaj, recimo sada kosa kaže uzimaj antioksidanse, pa kaže uzimaj neki B kompleks, a čak imate i situaciju, kaže napravite ajde kažemo jednu smešu od vode od krompira. Zamislite to. Pa onda voda od karanfilića. Dobro. Vi to napravite i time vašu kosu snabdevate i ona... Ispiramo ili pijemo? Ispirate, da. I gled čuda, ta kosa prestaje da sedi. Baš kora krompira u sebi sadrži, mi zovemo te najjače vitamine, ja ih zovem iz kuće slavnih. Rećemo koji su to. Znači, prosto, pet moćnih, petorka moćnih. Znači, on sadrži alfa-lipoičnu kiselinu. On sadrži koenzim Q10. Znači, i vi sad to uzmete. Vi dobijate te supstrate. I manje sedite. I manje sedite. Doista tako. Znači, seda kosa, znak oksidativnog stresa u nekom smislu. Apsolutno. Govorili smo o lošim navikama i o tome kako navike utiču na stvaranje bolesti. Da li sam ja onda dobro shvatila da taj oksidativni stres i taj povišen nivo slobodnih radikala je u stvari nastaje tako što se mi loše hranimo, što se ne krećemo, što smo izloženi zagađenom vazduhu, zračenje, dakle sve ono što je savremen način života doneo, ali tako? Tako ulazimo u to stanje. Tako je. Sada će nam se ispisati jedan vrlo interesantan test koji ste nam poslali. Pregršt je pitanje i proći ćemo ih sve. Dakle, uzmite, molim vas, olovke u ruke i papir da zapisujete svoje odgovore. Odgovarate se da ili ne. I kako ste mene, a profesore, naučili, preko 9 odgovora znači šta? Preko 9 odgovora jasno pokazuje da vi imate povećan nivo slobodnih radikala sa kojima se vaš organizam nema kako i na koji način izboriti. Kako se osjeća jedan čovek koji ima povećan oksidativni stres, koji je pod oksidacijom. Što bi se rekao simptomi? Simptomi. Dakle, prvo, on će biti, pazite čudo, umoran. I kaže, pa ja sam dosta umoran, pa dobro, ajde, umori smo svi, okej. Po danas svako malo neko umori. Da. Pa onda kaže, pa slabije pamtim, pa imam probleme sa koncentracijom, memorijom. Okej, ajde, i to može da bude. Pa onda kaže tri, često se razboljevam, imam neke upale grla, imam neke simptome, nosu, a nemam ništa, nemam temperaturu. Okej, to je već malo simptomatično. Tako, zašto? Onda bole me mišići, bole me zglobovi. Počinju creva, nervozna creva, nadimanje, neki bolovi, pa ajde. Pa onda sam nervozan, reagujem malo burnije, pa me boli glava, pa se odjednom pojavljuju neke alergije koje nikada tu nisu bile kod mene, tako? Nestabilnost, pa to su vam sve prvi znaci, jer odatle kreće dalje razaranje tkiva iznutra. Publika također rešava test. Mislim da im je interesantno. Gledaoci su mogli ovo da prate, ova pitanja, ali evo ja ću ih proći jedno po jedno i kažu pitanja, odnosno konstatacije koje su tačne, odnosno netačne, pisaćete: redovno sam umoran, spavam manje od 8 sati noću, ne vežbam redovno ili vežbam više od 15 sati nedeljno. Dakle, i nevežbanje i prekomerno vežbanje je stres. Osetljiv sam na mirise, parfeme, dim ili neke hemikalije. Redovno me bole mišići, zglobovi, to ste rekli. Izložen sam značajnoj količini toksina iz okoline, pušim bilo koju vrstu cigareta, dakle nije bitno da li su elektronske ili neke druge. Redovno sam izložen dimu cigarete, to je pasivno pušenje, dakle čak i ako ne držite cigaretu u rukama, a udešete nečiji dim, kako da kažem, izdahnut, to je opet rizik. Pijem više od 3 alkoholna pića nedeljno, ne koristim zaštitu od sunca, volim da se pržim, što bi se reklo žargonski, na suncu, i idem u solarima, ovo je za mlade žene, verovatno, vrlo važno da zapamte. Ocenio bih svoj život kao vrlo stresan. Uzimam psihoaktivne supstance na crno ili preko recepta, to su neke ovako, kako da kažem, ili sedativ ili nešto što ljudima koristi da se smire psihički. Jedem dosta pržene hrane, margarine i životinskih masnoća, jedem belo brašno i šećer više od 2 puta nedeljno. Mislim da ovo apsolutna većina odgovara pozitivno. Jedem manje od 5 porcije šarenog voća i povrća dnevno. Imam hroničnu prehladu ili neku infekciju, i to ste rekli. Ne uzimam antioksidante, odnosno multivitaminske neke preparate. Gojazan sam, imam istoriju dijabetesa ili kardioloških bolesti u porodici, imam artritis ili alergije. Ogroman spisak, 20 pitanja. Ako je preko 9, u problemu ste. Imate. Da, imate stres. Apsolutno, imate višak slobodnih radikala koji vi niste sa ovim porcijama rešavali. I zvuči, doista zvuči, kako ću ja za Boga miloga da pojedem 5 porcija nečega obojenog, je li tako? Ali ako razmislite, to je tako jednostavno da to prosto se svaki dan uđe u rutinu, kreće se od buđenja. A što znači porcija? Je li to znači 5 obroka? Ili 5 nekih šaka? Ne. 5 porcija znači da ću ja uzeti ujutro, i sad to mora da kažem, to bi savjetovo onako najtoplije svima. Ja to zovem moja jutarnja kafa. Dakle, prva čaša mlake, sad što je hladnije, ka vrućoj vodi, kafena kašika dobre kurkume. Dakle, kurkuma mlevena, gdje god hoćete možete naći u prodavnicama ovakva mlevena, stavite u tu vruću vodu, uzmete jednu kašiku, kafenu kašiku meda, otopite u toj vodi i to popijete. Eto vam prve porcije, našte prvo. Prvo, dobro. Eto vam prve porcije antioksidansa. Neprikosnoveno domaće jabukovo sirće. Mutno. Dakle, mutno. Ja bi sada želao, znači, prosto jako je bitno. Dakle, ovo nije sok, ovo je sirće. Ovo je sirće. Ovo je toliko lekovito i ovo toliko rešava rad vaših creva na prvom mestu. Znači, za creva je dobro. Ovo su bakterije unutra. Znači, ovo su bakterije. Jesu to čuveni probiotici? To su probiotici. Dakle, te bakterije koje stoje u ovom domaćem mutnom sirćetu će naseliti vaše creva i onda ono što budete jeli, ono će se lakše variti i samim tim neće stvarati slobodne radikale. Rasol kao i jabukovo sirće, dakle, toliko ima korisnih bakterija. Doktore, sad sledi onaj najzanimljiviji deo što se mene tiče, jel? Sada će nam se ispisati čuveni antioksidanti, onih 5 koji zaista važe za neke od najkorisnijih i objasnit ćete nam i zašto. I evo kaže, to su alfa-lipoinska kiselina, vitamin C, glutation, vitamin E i koenzim Q10. Zašto su ovih 5 tako moćni ili što bi se reklo kao u igrici, koji avatar ima koju moć? Da. Pa ja prosto, da iskren budem, meni je, dok nisam sam prosto počela da se interesujem i igrom slučaja zbog profesije, ovo sve izučavam, meni je uvek bilo toliko teško da kažem sebi, čekaj, ja bi nešto uzimao, ali šta? Mislim, ajde uđe apoteku i kaže, ja bi, znate, neke antioksidanse, šta bi ja to? I onda smo došli nekako, gledajući do zaključka, koja je to petorka, koja je gardijska petorka? To je ona koja čuva kralja, čuva predsjednika. Znači, ona čuva na nivou unutrašnjosti kuće i na bedemima. Na bedemima vam stoje vitamin E i koenzim, kažu Amerikanci, Q10. Oni prvi reaguju kada? Kada oni vojnici na polju više nisu mogli da savladaju tu masu, je li tako, radikala. Tih štetnih produkata. Znači, oni sad kreću ka našim zidinama, čitaj naših ćelija. Ako je ovo ćelija jetre, vrlo velika opasnost, je li tako? Dakle, vitamin E je taj sada koji će da svakog radikala štetnog tu materiju koja ide bez para, da mu daje par i da ga ne utališe, kao igrica. Da ga odbije. Tako je. A onda koenzim Q10 će pomagati tom istom vitaminu E da ga restituiše, da mu da njemu jedan par. Znači kao municija. Ovaj puca daje ovima, a ovaj daje ovome. A ko nema inače vitamina E? Jer mi svi sad ovdje što sedimo, načelno nemamo dovoljno vitamina E, kao što je priča za vitamin D onoliko puta ispričana, ili ne? Vitamin E globalno imamo ukoliko možemo da ga apsorbujemo. A mi ga unesemo u organizam tako što varimo masnoće. I obično će oni koji imaju lošu žuč, koji nemaju dovoljno žuči, imati manje vitamina E, jer se mast ne može razgraditi. I oni koji imaju loš pankreas, nema dovoljno enzima da razgradi i da pokupi vitamin E. Tako da ti ljudi su u velikom riziku. I oni moraju uzimati više vitamina E. Pa i kroz suplemente. U suplementima, naravno. Tako da bi dobili dovoljnu količinu. Ali šta smo rekli, koenzim, recimo Q10, mi ga prepoznajemo kao neki, kako da kažem, enzim mladosti iz krema. Međutim, ovo postoji i kao suplement i ono što se sećam, a reći ćete mi ako nisam u pravu, da su ga davali recimo kod miokarditisa, kod zapaljenja srčanog mišića. Kako sad ono oporavlja i šta je njegova glavna funkcija? Da oporavi ćeliju ili kako? Gledajte, ovako, on ima 2 funkcije. Ova funkcija o kojoj se manje priča, to je funkcija zaštite membrane, strukture ćelije, te naše, ja ga zovem, plemenite ćelije srca. Dakle, ako nema dovoljno koenzima Q10, ona će biti sklona pucanju. Prosto, ne može se oporavi. A drugi, mnogo bitniji efekt koenzima Q10 jeste da je on taj koji će u našim fabrikama, mitohondrijama, gde se stvara energija, on je taj koji u toj fabrici je glavni inženjer. Dakle, bez njega stvaranje energije nema. Ako nema koenzima Q10, srčane ćelije propadaju. Znači, umorni ljudi, koenzim Q10. Tako je. Dakle, profesore, ispričali smo priču o vitaminu E i koenzimu Q10, shvatili smo, vrlo su korisnije, ali ostala su nam ova 3 moćna antioksidanta, alfa-lipoinska kiselina, vitamin C i glutation. Dakle, vitamin C je taj koji je u samoj ćeliji, u kući, vrlo blizu šefa, vrlo blizu kralja. Dakle, on će biti taj kad svi ovi padnu, on onda šta radi? On radi, ali iznutra oporavlja vitamin E i koenzim Q10. Hrani ih, što bi se rekao. Hrani ih iznutra. Tako da moramo da ga imamo. Ne možemo bez njega. I što smo u većem stresu, što smo više jeli, pili, što smo više trenirali, što smo više bili u lošim uslovima sredine, pa uzimaj vitamin C. Nije teško. Pola tablete od 500 mg uz svaki obrok. Što znači 250 miligrama uz 3 obroka, to je jednako 750 miligrama. Sasvim dovoljno. Znači, ne ni gram, ni 2 grama. Ne, jer tokom možemo da apsorbujemo 100 miligrama. Tu je alfa-lipoinska kiselina. Da. Dakle, to je toliko moćan antioksidans koji sve ostale hrani i napaja. Znači, svi padnu, svi izgube svoj par. Jedino alfa-lipoinska daje svima svoj par i obnavlja ih. I sprečava slobodne radikale da divljaju, što biste rekli. I ona ih obnovi, ovaj može da se bori s njima. Ova obnovi, ovaj se bori sa njima. Tako da nije čudo da alfa-lipoinska se daje kod bolesti nerava, daje se kod bolesti srca, daje se kod dijabetičara. Pa gledajte zašto? Pa zato što ona u stvari sprečava oksidaciju i razaranje. Zašto u dijabetesu? Ona je kao fizička aktivnost u stanju da omogući glukozi da lakše uđe u samu ćeliju. Pazite, znači ima imitaciju fizičke aktivnosti. To je fizička aktivnost. Znači ona smanji glikemiju, a čuva membrane da se izlečimo od te iste glikemije. Dakle, može da oporavi našu ćeliju i da izleči tu famoznu rezistenciju. A profesore, sada neko uzima, recimo, suplement alfa-lipoinske kiseline koje, naravno, postoji na tržištu, da nema ni jedan problem, ni jedan zdravstveni problem o kome smo sad pričali. Je li to greška? Pa znate šta, to je preventivno uzimanje alfa-lipoinske. Dakle, ko ima bilo kakav simptom, umor, zamor, bole mišići, bole zglobovi, teške noge, eto vam odmah kraljice, alfa-lipoinska. Krenite sa njom odmah. Neće vam biti 200 miligrama. Apsolutno će vam pomoći da se rešite oksidativnog stresa, da obnovi naše vitamine koje unutra postoje. Ona može da ih obnovi. Odmah će vam biti bolje i lakše. I evo, tu je glutation. Zašto glutation i čemu služi? Glutation je glavni unutar te naše ćelije, glavni taj čistač koji omogući da sve pokupi opet na sebe i on je taj koji najčešće u našoj jetri upravo to radi. On sve obrađuje, daje mogućnost da ti radikali koji su došli, da ih smiri i da ih neutrališe. Ako nema glutationa, nema neutralizacije, imate udaranje na jetrne ćelije koje prosto počinju da se raspadaju, ne funkcionišu. A onoliko masnih jetri, kako da kažemo u populaciji, to nije retkost. Tu je glutation onda apsolutno potreban. Sad se logično postavlja pitanje. Pričali smo o vitaminu C kao suplementu, ali ima li neko ko recimo ne sme da uzima recimo suplemente ovih 5 antioksidanata koje smo rekli da su vrlo korisni i moćni? Da recimo postoji neko oboljenje koje će se pogoršati ako sad vi recimo uzmete, ne znam, vitamin E ili vitamin C ili glutation, dakle bilo šta od ovoga? Apsolutno ne. Dakle, bezbedno. Bezbedno. Vi ako uzimate ovo u normalnim količinama, naravno, nećete uzimati 3 grama, 5 grama oralno vitamina C. Nećete uzimati alfa-lipoinsku od 2 grama. Znači, vi sad kažete ovako, alfa-lipoinska može da obnavlja moj glutation. Da. A alfa-lipoinska mogu da je uzmem i kao tabletu, to ništa nije strašno, ali ja mogu da uzmem, recimo, dosta spanaća, špargle, dakle, one ima u sebi dosta stvarno alfa-lipoinske kiseline. Mogu da uzmem krompir, mogu da uzmem brokoli, mogu da pravim sokove od svega toga i ja ću dobiti dovoljnu količinu alfa-lipoinske. Bez suplementa? Bez suplementa. Alfa-lipoinska kiselina ima i u spanaću, brokoliju, kuvanom paradajzu. To mnogi domaćice ostavljaju, ali bitno je da bude domaći, jel? Tako je. Glutation ima u špargli, artičoki, u naru, vitamin E, bademi, semenke suncokreta i bundeve, vitamin C, pomorandža, grejp, limun i šipok, crvena paprika, kiseli kupus, ima tu još namirnica dosta, koenzim Q10, spanać, brokoli, karfiol, kikiriki, susam. Tako je. I sad da nam kažete, evo, baš koenzim Q10 nismo prokomentarisali. Možemo li mi, na primjer, sad da jedemo sve ovo, spanać, brokoli, karfiol, kikiriki i tako dalje, da imamo dovoljno tog koenzima Q10? Do 25 godina vama doista ne treba koenzim Q10. Uzmete spanaća, brokolja, karfiola, meso, džigerica, biće dovoljno koenzima Q10. Dobro. sa godinama. Znači, apsolutno one koji ima preko 50 ili 55 godina, on nema koenzima Q10. Znači, koenzim Q10 kod njega u ćelijama više ne postoji. Dobro, znači mora suplement. Ne sintetiše i tad već raspravljamo da krenemo sa kontinuiranom suplementacijom, a to znači uzimate 2-3 meseca, pa pauza 2-3 meseca. Znači, 2-3 puta godišnje se oplemenite sa koenzimom Q10 koji će ući u vaše fabrike, praviti energiju, vi ste mirni. Naglasak, onaj ko uzima statine... Aha, to su lekovi za snižavanje kolesterola. Ja doista ne znam zašto mi danas, kao i za antibiotike, kažemo svima probiotici, to je neko normalno tako, moramo da znamo kogod uzima statine, mora da ih uzima. Dobro. Zbog rizika zdravstvenog velikog? Zbog rizika, procenjeno je tako, mora da uzima koenzim Q10. Jer statini imaju neželjeno dejstvo da smanjuju dostupnost koenzima Q10. Alfa-lipoinska, ista priča, vratit ćemo se na starost. Dobro. Ista priča, sa godinama nje nema. Ne može da se unese, nema je dovoljno. Znači, ta dva suplementa, makar 2 puta godišnje suplementirajmo po 2 meseca. Verujte mi, šećer bolje ulazi u ćeliju, bolje se štitite od slobodnih radikala, koenzim Q10 radi svoj posao, vi starite sporije. Taj kiseli kupus i rasol prave digestivne smetnje. Ljudi znaju da će imati gasove, izbegavaju to zato, jer to može da se izbegne, ili ako imate od svega toga gasova, imate neki problem sa crevima. Tako je. Lepo ste sve rekli. Znači, praktično, onaj ko ima gasove, on će reći ovako, prva stavka... Od rasula i kupusa. Od rasula i kupusa. Od rasula teško možete imati gasove. Ako stavite u čašu obične vode, stavite 1 supernu kašiku rasula. Dosta je. Pa nećete... One ljudi piju tako, čist rasol. Ne može. Dakle, naš narod strašno je čudnovat. Znači, ovo kad bi ja popio, pa to je... Ne samo gasovi, to je mnogo ozbiljnija patologija creva, tako? Dobro, da. To ne može. Pa smeju se. Smeju se zato što ste tako fini, jel? Da. Moram da budem. Pa da, inače rekli bi da... Uzmete supenu kašiku, stavite u vodu i eto vam dovoljni bakterija, tako? Da. A što se kupusa tiče, vi sebe testirate, pa kažete uzet ću jako malo, pa ću ga prvo samleti, pa pomešati sa vodom, pa ako mi to stvara probleme, neću ga koristiti. To vam je test da vam ne valja tanko crevo. Nema dovoljno enzima. A šta onda da izbegavamo tu namjernicu? Izbegavate. Onda kad to imate, znajte da ste uprskali. Dakle, da ste načinom života creva izraubovali, a pošto ste ih izraubovali, a i sad malo manje. Dakle, manja količina, kao što kažemo i za ovo, manja količina i onda oporavite vaša creva i posle mesec, 2 dana, već može kupus. Ali ovi će antioksidanti zakrpiti rupe u crevima? Hoće i oni, tako je, apsolutno hoće. Znači, vi uzimajući ovu kurkumu, bundevu, cveklu, ove semenke, dakle sve ono, svoje boje, što kažu, one će i tekako da krpe rupe i da vas jednostavno oporavljaju. To je jedina terapija. Profesore, evo ga sok broj 1. Kaže ovako, predlog, mleveno laneno seme, badem i spanać borovnice, to sve ide u blender, je li tako? Jeste. Se doda malo vode? Da. Koja je količina? Opet ovo sve što sam ovdje stavio, kao i sve. Dakle, gledajte, prvo sebe malo privikavate. Već ovo je jedan od mojih favorita, apsolutno. A kad ujutro ili kad preporučujete? Ujutro, znači nakon kurkume sa medom, to je moja kafa. Ako hoćete vitamin C, pa stavite malo i šipurka, šipka, stavite malo nara, stavite malo grejpfruta, limuna. Zašto ne? I to sve stavite i dobit ćete i vitamin C. Tako je, ima svega. Ima svega. I ako neko može, je li tako, a trebalo bi, da uvek kaže da li sam stavio ono jabukovo sirće, famozno, verujte mi, jabukovo sirće, ja ga zovem faktor X, a to znači da ono je u stanju da sagoreva mast bez šećera. Jel? To nije tako besmisleno što u mršavljenju preporučuju? Ne, apsolutno. I verujte mi, ko to radi, on će brže i da mrša. Ja. Apsolutno. Tako da, evo, svima izazova. Dakle, uzmete jabukovo sirće, opet vam kažem, ne više od superne kašike u toj jednoj čaši, jel tako? Dobro, domaće jabukovo sirće. Šta ono radi? Šećer koji u ćeliji treba da izgori. njega nema zbog bolesti, zbog prljavština, tako, a mast koja dolazi u fabriku da sagoreva, nema ko da je sagori. Evo vam jabukovo sirće. Zvezda današnje emisije jabukovo sirće. Ja zaključila. Ajde vidimo sok broj 2, može. I denar, grejp, evo ga, spanać ponovo, semenke suncokreta. Svi ovi sokovi uopšte nisu sokovi koje cedimo, nego idu u blender i to se, kako da kažem... Sa vodom pomeša i dobijete jednu masu. Da, masu. Profesor, evo sada nam je i treći predlog soka. Ovo je neka naranđasta verzija, što bi se reklo. Bundeva, semenke bundeve, jabukovo sirće, kašika, je li tako? Da. Kurkuma i šargarepa. Ovo je sve žućkasto, naranđastasto, ovo je... Beta, jel, sok? Ovo je beta sok, beta-karotinski sok. Bundeva zapostavljena, toliko moćna, toliko jaka, toliko zimska priča sa šargarepom o kojoj ne bih pričao. To je sljedeća tema. Dakle, obnova nadbubrega, beta-karoteni, prekursori vitamina A. Vitamin A je u stvari kao vitamin D, kao hormon. Hormon, bez njega ne možemo. On pravi progesteron, on čini ciklus boljim. Dakle, to je cijela jedna kaskada. Či žene da vole bundevu? Mora da vole. Profesor, ja sam iz ovog razgovora zaključila da treba da jedemo što šarenije, da bude dosta boje u toku dana, da ne bežimo od tradicionalnih varijanti rasola, domaćeg sirćeta, kiselog kupusa i da damo priliku organizmu da se sačuva i ne uđe u bolest. A tu su već, ako ne možemo hranom ili kad dođu neke godine, suplementi da to malo poprave. Tako je. Ja mislim da smo ispričali jednu vrlo korisnu priču o praznične dane, zato što će ovo znanje biti potrebno svima da se malo sačuvaju od onog kilograma pečenja i svega što ide uz trpezu koja je za proslavu. Ja se nadam da je ovo sve koristilo. Apsolutno i treba. I treba. Jer je i ta kategorija duha i duše mnogo bitna uz ovo fizičko telo. Dakle, nekome je to pečenje nešto što ga vraća u mladost, što mu daje zadovoljstvo, tako da nekad retko pojedimo, ali znajemo koje oružje da to ne utališćemo. Tako je, znanje i u ovom slučaju, da, kao i u svakom drugom, može da sačuva zdravlje. Profesore, ja ću vas ponovo pozvati da nam dođete i da ponovo novu temu ovako raspletemo i damo korisne informacije koje zaista, zaista jesu upotrebljive i čuvaju zdravlje ljudi. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Nadam se da je današnje druženje sa nama bilo zanimljivo i korisno. Do sljedećeg viđenja pišite nam na dobro poznatu mail adresu rts.ordinacija@rts.rs. Sve emisije, pa i ova, uvek su vam dostupne na našem YouTube kanalu RTS Ordinacija. I zapamtite, svaki dan je prilika da ispravimo greške, da uvedemo dobre navike, da se potrudimo, da zdravlje unapređujemo. Nije toliko teško, uglavnom je potrebno samo malo volje. Pokušajte, jer nova godina treba da donese nove dobre odluke. Sa srećom!